Želim dobro jutro i uspješan izlet u ime planinarskog kluba Pobjeda i također u ime planinarskog kluba Železničar iz Vršca koji će s nama zajedno biti na ovoj akciji. Evo sad idemo preko Pančeva Kovina do Bele Crkve. U Beloj Crkvi ćemo napraviti pauzu tamo na onom jezeru, ima neki restoran, možemo popijemo kafu. I nastavljamo do rumunske granice. Posle prelaske granice odlazimo do mesta Saška Montana, zatim Saška Romana i tu je ušće reke Beošnice u Neru. Napravit ćemo jednu pešačku turu od nekih 15 km. Postoji duže od 34, ali to ćemo drugi put. Reka Nera, sada padale su kiše ovih dana, ali bilo je leto sušno, tako da nije nešto previše velika. Ni Beošnice nije. Tako da nećete se mnogo kvasiti. Proći ćemo kroz par nekih tunela u steni, zato sam vam i javio da ponesete baterijske lampe, ako niste, nema veze, ne mora svi da imaju. Znaći ćemo se nekako. Staza nije teška, nije naporna, dužina je negde oko 12 do 14 km, ako ne odemo od Montane. Ali u svakom slučaju staza je lepa, vidjet ćete sami, po prognozi ne bi smela da pada kiša, jer kad planinari pitaju, onda oni obećaju sigurno da neće. A kada oni obećaju, to je onda sigurno. Tako da ne morate da se bojite. Oprema, nadam se da imate cipele najbolje, ali mogu i neke dobre patike. I reka Nera, nedaleko odavde, kod Stare Palanke, uliva se u Dunav. Znači, pripada crnomorskom slivu. Dugačka je oko 125 km. Izvire ispod Semenika i u tom delu od izvora pa do Rešice je strma, ova planinska, brza planinska reka, dok posle postaje ravničarska reka i ovde čini granicu između Srbije i Rumunije, baš tu kod Bele Crkve. First, the waterfall Vajaga, 3 kilometers from here to waterfall Vajaga. Okay. 5 kilometers to grow fish, and from the grow fish 1.5 kilometers to the Lake Okubeuli. Okay. And back. Okay. You have time. Go back. Yes. Sir. Agora.
Rakija bi dobro, da? Boga mi. O, onaj gornji je dobar. Ono je baš našao gleda što pozna, baš dobro je. Zahvalio bi se Radetu i Plavom koji su pomogli da ova akcija ovako uspešno i lepo prođe. Takođe i našem vozaču Slobi. Ja bih vam predložio da obavezno u toku proleća dođete, jer vi ste sad prošli drugi deo kanjona Mnere. Međutim, ima prvi deo, ono što sam vam tamo pričao na plaži i tamo kod mosta kad smo sišli. Taj drugi deo ide duž reke Bej i Beušnice. I to je mnogo lepši deo nego ovaj. Ima vode negde najbolje doći u maj. Pa ako ste nekako pri nekom putovanju za maj, onda možete doći ovde. Mi ćemo veoma rado da vas povedemo na taj deo. A ujedno vas i pozivamo na sve planine preko 2000 metara, a takvih ima desetak vrhova koje se nalaze u okolini bližoj, eventualno dalje računamo oko 200 km, ovi drugi su između 150 i 200. I da vam kažem par reći o nekim mojim narednim akcijama. 31. oktobra idemo na Valjevske planine, na Povlen, penjemo sva tri Povlena. Prvo veliki koji je najniži, pa srednji koji je tačno srednji i onda mali koji je najviši. Tamo se čudne stvari dešavaju, ali već ćete se navići, neki već jesu. To je znači nekih 13 km, 500 do 600 metara visinske, jako lepi predeli, fini ljudi, vidjet ćete. Posle toga, moj kum Mihajlo Cvetić koji ide na operaciju Kuka 10. novembra, ja preuzimam neke njegove akcije, tako da 11. novembra, koji je neradni dan, a nije vikend, ide se na tradicionalni pohod 1300 kaplara. Znači, on se uvek završava, taj pohod se dešava na Suoboru. Ovog puta ćemo ići od sela Ba preko Bučeva, Dobre Vode, do našeg doma na Rajcu, gde će nas Ajko sačekati verovatno sa nekim svadbrskim kupusom. Posle toga 14. idemo isto na Valjevske planine, u stvari na Malje. Odlazimo stanim putem ka Kosjeviću do mesta Podbukovi, gde se uliva Crna u Bukovičku reku, Bukovačku reku, gde se nalazi poznato domaćinstvo porodice Obradović, koja sprema razne specijalitete po sače. I odatle ćemo mi napraviti jedan uspon na Crveni breg, otići do Divčibara, to jest do malog i velikog Golubca, vratiti se nazad istim putem i zadržati se izvesno vreme kod porodice Obradović. Svi koji su išli sa mnom znaju, a i oni koji su išli kanjonom Crne reke, to je to, to je isti taj deo, samo leti se ide kanjonom, a zimi se preko Crvenog brega ide do Divčibara. Ako bude sneg, to će biti još lepše. I posle toga, takođe Mičkova akcija 22. novembra, idemo na Homoljske planine, popit ćemo Veliki Vukan i posle toga otići u Banju Ždrelo na kupanju u termalnim bazenima. Više o tome možete vidjeti na sajtu Pobede,